Evo, na početku klipa ovaj da dam shout out Makru, znači njegov link kanala ćete imati u opisu, znači njemu sam i dao rank na serveru, zato što je dobar lik, posjetite njegov kanal i Salu kanal koji će isto biti u opisu, do tada subajte i dorci, evo da ja. Kad je prošle zime, naš tikera mrtvog u kontejneru, zaledio se Kod jadan. nas bili zakopali rubana u šahtu. Ali ja ti koji zapade u šahti, jel? Tu ne može da hoćeš. Zavedi u cipolet drva, probudiš se sutra da nema pola paleta. Pink 5000, Mtel. Achievements. Diamonds! Evo i... Sam ja ne nađem da ima dobra. Tu Veno dosam, tu Makro. Realno da Foxline pre mene nađe da ima dobra. Nije realno. Ovo se dešava rekao, ali kad se desi, desilo se. To. E, nađe me na dosam i ne, fali mi jedan diamond za pis, pa koji mu dao me to? Imaš, Diamondi. Imaš dva vein diamonda, isto dva vein. A ne mogu ja to, vrate, uzeti, mislim ti iš. A možeš ka... Znači, kopaš vamo, vamo, dur zid i doćeš na njih. Aj, pokušat ću, ali gledaj, gdje sam sad. Ej, tu ima još diamonda. Gdje? Aj, popri se gleda, znaš što? Jebim ti sam. Evo diamonda još, evo diamonda još. Ej, imaš oni u kevu. Vrati onaj ravin. Dora je bol. Stan, čovječe, već sam 10, znaš. Družao sam vin, vrati onaj, vidi. Tu! Imaš ovo ispod glave ako hoćeš. Sam jedan blok postojiš vodu. 16 diamonda imam. A sam nije jasno kako da ne dajmo da nađe memera ovdje jeb... Jebeš njega i novog dva pisa. What? Jeste rejpo, uvće te. Kod će nam druže. Treba li mi Apple jer ne... Dobro je makro. Jedno clean bre. Jedno clean. Vidio da samo clean ali no. Skidera. Roko hakuje što. Pa ja njima dao kod i on i ništa. I samo ban. Ja fino ban left well frozen. Kaj ima ga, zero jerks ubio. 1-7 lik imao, sharp 3 dio. Vi za Foxen stormu na 9 shot. Nijak ću boli tvarve, ovaj lik, ovom liku garantujem, ili back ili back up. Jes. Pro tu, chest play. Imaš veća, imaš veća. Ej, upij ga. Da, treba mi neko s helmetom. Uj, smarač, on će meni dalje targetovati. Ovo je nevjerovatno. Verujem, brate, nije lik. Vodiš, vodiš. Vodiš, vodiš, to ti prijeti, to ti prijeti. Ne moraš healat, ne moraš healat, sam ga vidjeti, to, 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 to. Last hit. Lik ima još, a imaš, ima 5 young healinga. Healaj, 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 healaj. Lazy, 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 dobro. A ko je sad? Koliko si jadn, samo čekam naša sredo. Ne! Da bi se demoti, ja najem kruške i ja najem kruške. Imaš ga, imaš ga tu, imaš ga tu sto pozdrav. Da, da, imaš ga, imaš ga. Neće ti da ti imaš. Da bi se kruške i pro hero dimo. Šta te ja specu? Neće, bro. Oči, ne bro. Koliko je levela? Ti admin, jovaj ti. Pokupi pro dva pisa. Neće, tam dobar. E. Ovaj. Pokušaj. Vodiš. Cuti makro bok, ne. Vodiš, vodiš. A dobro, lik je loš. Pa će lik prihredat. Imaš ga, imaš ga, imaš ga. Imaš ga, rej, rej. Eto mi nisi, okej. Bro, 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 vino se. E. Trči ili onaj po clean? Ne trči ili sad. Eto još makro, ne treba tebe da slušam. Aj, čuti. Dobro. Jesu za sharp 4. Nisam, dobro si. Gle ovo što glumi s blokom, ono... Ovo je tank bio. Vidiš, da mene nabiji. Hvala za stav. Uboj, kline, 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 kline. To, to, sad ubi ovoga, sad i ovoga ubi. Pazi time. Pazi time, but... fajte se, taj lik, fajte se, taj lik. What? Neće. Uh, ti fajt. Ne. Hoćete koji nam traži? Neće, bo... Pa ne pogledaj ga.
Pa, Link uzao bow u ruku. A, klina je svi, gle ovo. Pazi, pazi, ide na tebe, Fox on the left. Sada možeš vrati. Ajde, liži ti je solo i to tamo. What the fuck? Link laga, žeš se. Imaš ga, imaš ga, imaš ga, nasim, nasim. Sada si ga pomajuna. Quick, bro. Quick, as. Killaj se. What, koliko healinga? Ima, imaš, imaš pro 3, pro 3, pro 3 pisove uzmi. Ima je, ima je chest plate. Imaš ga, imaš ga, pokuša te backstaba. Gapla i nabi ga, gapla i nabi ga. Reci da si uzmi chest plate, pro 3. Healaj se, healaj se. Ima više kelka. Ovdje vas full, full inventory speeda sam, da znaš. A ja... Ima Link full inventory speeda. E, čekaj, čekaj, on fight je Linka. E, ovaj Link je vas... Man, get it. Ubi ga da mene. Da, ubi ga. Nije speeda. Ubi ga da mene. Imaš ga, imaš ga, imaš ga. Imaš ga dalje. Samo dje. Nasvi, nasvi. Imaš ga, imaš ga. Stavo, roka, je roka. Ne moraš ga, ne moraš ga. Ne moraš ga. Ima tri. Imaš ga, imaš ga. Ima pola. Ima je pola. Ima dva. A, no. Speeda. Kako ovako laga? Pa zašto stream? Free headlink, idemo. Idem se slušaš, a šta free? Stao s RPG-a, pa je. A neko ima special, čuje da sam free headlink. Uj. No sam je, probijaj! A Link nisam pro 3 pisao je kotaš. Probio zvuči zid. Voto, voto, rip, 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 rip. To, to, to. Ajde, imaš sad, imaš sad, imaš sad. Ko nema pro 3 pisao? Stavu. Ajde, Link, mi da ne napišem. O, to, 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 to. Au. Druže. Šta puče ovo pajču? Foxlane, jebos. Dao me klina, salo. Ne, još. Upi se, ovo. Ej, alo. Vidi, vidi, Ivana. Ivan ti uzima spi. Ne, brate, ja pop. Ili Ivan is blue, ili... Ubi ovaj, uzmi ovaj... Uzmi fire. Trećem slotu, trećem slotu. Po šta nisam ništa uzeo, šta se ljuti? Krasno. Po šta sam jadan Link uzme staf i onda ja njemu? Dobro, to Link imaš RP. Pušiš. Ivan. Ne, ne, pušiš. Polako. Foxan je Queen'a, Queen rank. Ajde, čuti. Ne, nemojte si. Evo, Foxan, ja, Foxan, ja. Ubit će ga Foxan. Evo ga, spetom se jugim ti om ruke i čuti. Njemu će puć helmet, ima prozvaj. Ruke po prozvaj. Jesto li pro 2 druži? Ajde, ulaj. Tu. Prihedaj, to. Pa, jesto ovo intent. Kako se vidi porabljaviti ono, šta se treći? Ne, nešto i... Ajde, kuda se vidi s vantem. Ko skillat? Da se strati na druži. Je, pa još jedan. Nemoj starotik, nego samo na strevi. Znači nemoj skakati uopšte, ne koristi space uopšte, ne koristi space uopšte. 55 je bio tja, Foxan. Moraš ga drop. 55. Ima spear helmet. A stavi ovaj footer od dva. No sam, ali ne mogu ime. Skači, skači. Trme skači. A je. Ma šta sad? Uopšte na pol mi dole. Vrlo si dao da dobro izbija i... Imaš ga, imaš, imaš. U korner! Ode, ide, promaj, ide, promaj. Ne skači. Lepo, ti si sve sad govore, ooo. Foxaj, Foxaj, evo je, meni daš se tako. Meni. Pa to je kreni vidno, ti hoćeš da ti dao. Pazi, da mene puci tako. Da jebi ga, da pripi. Ja, joj, to svaki dan, ti, ti, ti. O, ti. Ajde, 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 ajde,
A nemam blokova, rije. Kutim, kutim na 60. Moram buc, restem kad puknu, kad su blizu da puknu. I njemu su. On je stavio najbolj. Ovo, moraš da puknu. Ne moraš ga. Evo ga imaš. Nemam. Pa što ne zatvoriš vodu? Pa što ne zatvoriš? Ne, blokalo. Je 4-7 durability, a Foxan. Da, imam. Foxan ga voza. Ja moraš ima sam. Mene voza. Ima pola, ima pola. Brzo, brzo. Ko? Nemam pizdes. Imam. Ma, sjedno. Bro. Daj me zaključiti, fuck sam. Daj me zaključiti. Napiši. Ima što da. Ja sam special di. Meni wrong, meni. Ej, ma ljubav, jer te ne, ali... Veš, taj healing ga ima dovoljno za 6 game-ova. Taj upali snowball na 0. Šta pepo preto.